poštovani privrednici. Čuli ste da je uloga Privredne komore pojačana u zadnje vreme i ja hoću da kažem da je komunikacija između države i privrede uvek dvosmerna veza i samo tako može da da kvalitet i mislim da su svi pomaci koji su urađeni na tom planu već počeli da daju određeni kvalitet. Ono što bih htio da se zahvalim gospodinu Čobanu upravo insistirajući na ovoj temi i organizujući ovakve sastanke jeste da ukazuje na izuzetno značaj porodičnih firmi i porodičnog biznisa. Danas se u svetu 75% novih radnih mesta upravo kreira kroz porodični biznis. Nažalost, ova tema nije ovako specifično naglašena i izražena u našoj komunikaciji i baš je zato dobro što ćemo danas pričati o tome, jer činjenica je i treba da budemo svesni toga da su Walmart, da je Facebook, da je Samsung jedan, u stvari porodična firma. A šta to pre svega znači za poslovanje? Način kako se donose odluke, način kako se odnose prema investicijama, način kako se odnose prema zaposlenima u toj kompaniji, način kako se odnose prema lokalnoj sredini. Apsolutno, porodične firme i predstavljaju značaj razvoja, pogotovo evropske ekonomije, recimo i to je sjajan primer, koliko je značajan lokalni uticaj porodičnih kompanija i na koji drugačiji način one pre svega konzervativnije donose odluke. Ne upuštaju se u rizične investicije, jer znaju i razmišljaju o tome da ta kompanija ima nasleđe. Ono što je srpski problem jeste činjenica da kad pogledamo privrednu istoriju 100 godina unazad, mi smo imali velike industrijalce koji su u svojoj osnovi bili porodične firme i nažalost ta tradicija je jednog trenutka umrla. Danas imamo porodične kompanije, u najčešćem slučaju, koje nisu starije od 20 godina. A ja bih rekao da čak preko 70% ili 80%, to ćemo čuti od profesora kasnije u istraživanju, su u ovih 10 godina postojanja. Dolazimo u fazu da ta prva generacija treba da prenese poslovanje na sledeću generaciju i otvaraju se upravo ova pitanja. Da li je sledeća generacija spremna za to? Pored te zamke o kojoj svuda pričaju kao jedna od ključnih evropskih tema kako pomoći porodičnim biznisima da prevaziđu tu tranziciju sa jedne generacije na drugu, druga zamka jeste šta sa onim kompanijama koje jako počnu da rastu. I to više nije porodična kompanija koju može jedan čovek da upravlja, mora da se korporatizuje. I to je druga bitna tema za naše kompanije koje dođu u određenu fazu. Mi smo svedoci zadnjih 20 godina da je dosta poslovnih ljudi, preduzetnika raslo, učestvovalo u procesima privatizacije, otvaralo nove kompanije, jednog trenutka došlo u fazu da ne može da upravlja time i te kompanije su se uglavnom i nažalost urušile. Što znači da nisu imali dovoljnu podršku. I zbog toga su ove teme porodičnog biznisa izuzetno važne i zbog toga imamo dve kritične tačke, a to je šta kada se generacija smenjuje i šta kada kompanija dođe u određenu fazu da postane prevelika da bi mogla da funkcioniše po onim principima po kojima je nastala i rasla. Evo još jednom želim uspešan skup i zahvaljujem se svima što uopšte pričamo o ovoj temi.